Dobro, ima ih 20 pati. Sad ćemo da li ga ima intruder, da li Sale dolazi. Nešto ne vidim žuti intruder. Sad ću da prenesem kolegu i dodat ću vam vraćati. Pa dodat ću... Ko je prvi stigao? Dobro, ima ih 20 pati. Sad ćemo da li ga ima intruder, da li Sale dolazi. Nešto ne vidim žuti intruder. Sad ću da prenesem kolegu i dodat ću vam vraćati. Pa dodat ću... Ko je prvi stigao? Hvala. Ovo, znaš, ono, sedneš sa ženče, gde ćemo na kafu, idemo na kafu banju, šeteš se i to. Nekad razgledamo, mi dva glasa, znači, samo da je pomogli.
Ajde, ajde, ajde. Lepota. Opa. Daj radi. Možeš da pričam. Daj radi. Skupilo se. Se da prevoda ti ću. Ali jezero lepota, brate.